Đak generacije u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, ove godine Vukašin Nikolić. Čestitam ti, svaka čast, to je bila velika konkurencija, to je 150 tvojih kolega, da, učenika. Hvala. Kako je bilo školovati se u ovoj tehničkoj školi? Lepo, zanimljivo, veoma. Društvo je bilo odlično, profesor još bolji, tako da veoma lepo iskustvo. Tvoj poziv je ili zvanje? Mašinski tehničar kompjuterskog konstruisanja. Tako da, jednostavno, u tom smeru se konstruišu elementi, mašinski delovi u softverima koji se nazivaju CAD-CAM softveri, tako da to je nešto što ide sada u budućnost, to je neka perspektiva za nas, mlade. Da li si imao dobre uslove za školovanje? To podrazumeva da tom tehnologijom treba da ovladaš već u školi, znači da škola bude prilično dobro opremljena? Da, škola je odlično opremljena, profesor se veoma trudi da nas drži u nekom, da kažem, u novijim tehnologijama, tako da on čim novi softver izađe, on ga obezbedi, imali smo licenci, imali smo sve što je potrebno za nesmetano učenje, tako da nismo morali da se trudimo nešto posebno oko toga. To nam je bilo obezbeđeno, bili smo koncentrisani na učenje. Ti si jedna od prvih generacija tog zanimanja kompjuterskog ustrojstva, to u tehničkoj školi pa, jedno od novih, da. Zanimanja. A ko je profesor koga pominješ, ko je predmetni profesor? Profesor Milutin Ugrizović. Mi smo čuli da je on posvećen zaista djacima. Da, on je jedan od najposvećenijih profesora koje sam do sada sreo. Veoma se trudi da nam dostavi to znanje i čak i onim slabijima potrudi se maksimalno, tako da i oni dostaju neki visok nivo znanja s tog predmeta. Ali u tvom razredu je malo bilo to što ti kažeš slabiji, pošto se za taj smer opredeljuju, pretpostavljam, dobri djaci. Pa, uglavnom dobri djaci, ali zbog manjka učenika prilikom mog upisa bilo je malo i loših, ali i oni su uspeli i odlično savladaju sve lekcije koje iz tog predmeta konkretno. Kako izgleda konkretna nastava? Vi imate neki teorijski deo, pa praktični. Kako to izgleda u tvojoj školi? Sve se odvija u kabinetu na praksi. I ujedno radimo i teoriju i praksu tu neku, tako da veoma dinamično predavanja, imamo projektor na kome idu slajdovi i mi u isto vrijeme dok gledamo slajdove, radimo na našim kompjuterima posebnim koji je svako imao svoj. Da li ste se okušali negde baš u praksi u smislu nekog preduzeća, da li je neko tražio vaše usluge ili da li vam je to bio deo obavezne prakse? Nije bio konkretno deo obavezne prakse, ali mogli smo bez ikakvih problema da odem u neko preduzeće. Konkretno preduzeće 4M u Banovcima je tražilo naše učenike kako bi im pružili neku obuku, a možda i stipendiju ili nešto tako za dalje rad. To je zanimljivo. I kako je izgledalo? Tamo je si bio? Ja nisam išao, bio sam sprečan. Bilo je učenika par koji su išli i veoma su zadovoljni. Kako si bilo u osnovnoj školi? Da li si se ti interesovao za računare ranije? Pretpostavljam da te to zanimalo i ranije. Pa da. Informatika mi uvek bila zanimljiva i uvek neki dodatni rado i trudio sam se da ih odradim i svaki put je to bilo neko novo znanje i veoma mi je bilo zanimljivo. Tako da još iz osnovne škole se može reći da. I bio si odličan đak u osnovne? Da. Dobro, da li te osim kompjuterskog konstruisanja zanima još nešto u toj oblasti, u smislu šta bi ti voleo da konstruišeš? To je ipak široko, kompjuterski se sad konstruiše bezmalo sve. Da. Pa konkretno mašinstvo ili možda čak neki dizajn, neki koncept i nešto novo, neke nove tehnologije. To mi je nešto sada što me veoma interesuje. I u školi smo dobili CNC mašinu, tako da smo počeli tu da se obučavamo i to je nešto što ja mislim da bi moglo da bude moje buduće zanimanje. Da li nameravaš odmah da potražiš primjenu svog znanja, odnosno da se zaposliš negdje? Ne, planirao sam da idem prvo na fakultet, tako da možda nešto između fakulteta i posla, ako bude. Koji fakultet je u pitanju? Fakultet tehničkih nauka, Novi Sad. Koji smer tamo? Pa, vjerojatno proizvodno mašinstvo. Nisam još 100% odlučio, ali najvjerojatno je proizvodno mašinstvo. Verujem da si se raspitao koje predmete imaš tamo i... Pa da, gledao sam da ostanem u ovom pravcu, tako da to je nešto najbliže ovome što smo radili u školi i slični su softveri, tako da mislim da će mi to dosta pomoći, ta sličnost predmeta. Ti si đak generacije, to u konkretnom slučaju znači da li si skroz odličan? Da, 5-0. 5-0. Da li ste učestvovali u nekim takmičenjima? Nisam. Organizovali smo neke smotre iz konkretno ovog predmeta
kompjuterskog konstruisanja, ali nijedno baš pravo takmičenje. Da li se to uopšte organizuje u vašem, u vašoj branši, tako da kažem? Pa, malo je ređi slučaj. Da, više su takmičenja na svjetskom nivou ili kontinentalno, tako da, zato što nema mnogo tih učenika, tako da se na većim razmerama organizuje. Naša škola imala veliki uspjeh na tim takmičenjima. A da li se ti osjećaš sposobno da se uhvatiš u koštac sa tom svjetskom konkurencijom? Da. Mislim da je znanje koje nam profesor pružio veoma konkurentno u svijetu. Koliko dugo si učio dnevno za takav uspjeh? Pa, ako si uopšte učio svaki ne dan? Mnogo. Dosta, trudim se da dosta pratim na času da zapisujem, tako da kući možda samo ponovim i to mi je dovoljno, možda malo nešto ako treba da naučim. Trudio se dosta da pratim. Koji je put da se upiše kompjuterskog konstruisanja ako se neko interesuje? Da li tome pomažu neke svakodnevne igrice, na primjer, na kompjuteru? Pa, ili mnogo više pomaže znanje matematike? Matematika jeste bitna, ali za ovaj kompjutersko konstruisanje predmet konkretno i nije toliko, zato što to sve radi računarom, ništa se ne računa konkretno, ali što se tiče igrica, onako, više ako je se neko bio zainteresovao za one Google SketchUp programe ili tako nešto, to će mu dosta pomoći, pošto dosta su slični. A i za one koji nisu imali ni malo iskustva s tim, profesor će se potruditi da ih uputi brzo. Na tom smeru, osim kompjuterskog konstruisanja, koji su još predmeti bili bitni? Bitni kompjutersko konstruisanje, kompjuterska grafika, matematika je bitna, termodinamika, mašinski elementi, dosta tih stručnih predmeta, ali ništa što se ne može savladati. Pa sudeći po tebi, nisi se izjasnio koliko si učio dnevno, ali izgleda ne mnogo. Ne. Da li ti je ostalo vremena, onda jeste ostalo vremena za neke druge aktivnosti, neka druga interesovanja? Jeste, uvek. Naprimer? Volim da vozim bicikl, volim da se družim, tako da za to sam imao dosta vremena. Imao si znači društvo i imaš društvo? Da. Da li vam je malo žao sad maturanci, sad se delite po različitim fakultetima? Da? Normalno, to je sad, da kažem, standardno. Nekako, provodili smo zajedno 4 godine svaki dan, tako da jednostavno neko će nedostajati manje, neko više, ali nedostajeće. Imali ste matursko veče, kako je bilo? Odlično, bila je žurka, pravo. Bili ste u hotelu Jugoslavije zajedno sa ekonomcima? Da, to nam je bilo... Išemo devojaka iz ekonomske škole. Da, to nam je bilo super, zato što... Nije se do sada dešavalo da se iz istog grada potrefe dve škole, tako da nam je bilo, već smo bili svi upoznati, bilo je mnogo opuštenije, bilo je odlično. Znači, to je dobra ideja da se to u budući tako radi. Preporučujem. Sad je verovatno rano da pričamo o nekoj tvojoj daljoj budućnosti, ali fakultet koji upišeš, verujemo da ćeš završiti. Potrudit ću se. Naravno, i šta bi želeo dalje? Pa želeo bi da ostanem u branši, da kažem. Želeo bi da radim to, ovo volim i želeo bi to i da radim, da bi to bude posao, radio bi ga sa zadovoljstvom. Jer imaš u vidu neku, na primjer, firmu ovde kod nas u Srbiji, u Beogradu, u Novom Sadu? Pa ne konkretno, nisam tu mnogo ni istraživao, ali ima firme koje rade i dosta naših bivših đaka koji su završili fakultete rade u firmama. Takvim, tako imaju odlične plate i svi hvale svoj posao, tako da... Verujem da bi mogao i ja da pronađem nešto. Da, čini mi se na vašem fakultetu i tu u Novom Sadu da se dešava da vas u stvari pronađu da. Oni kojima trebate i postoji neka preduzeće koja sarađuje sa fakultetom, ta baš, praksa postoji. Da, baš mi istraživali malo, dosta preduzeća se trudi da ostane u toj nekoj petlji sa fakultetom i da svaki novi, da kažem, dobri studenti se odmah i kontaktiraju i često se nude i stipendije, tako da nadam se da će to biti slučaj sa mnom, ali uglavnom to je in. Ovo je emisija o našim najboljim đacima, studentima, sugrađanima, u svakom slučaju mladim. I nadam se da ćemo, recimo, ponoviti ovaj razgovor s koju godinu kada budeš među najboljim studentima. Nadam se i ja. Hvala ti za ovu priliku.